Pa, nemaš zuba? Pa nemam, zato što ne jedemo mi puno, znaš, pa nam ne trebaju zubi. Samo griza. I poparu. Znaš, i tako to. I onda šta će mi zubi? Pa što mi treba? Ajde, ti jel ti treba to zubo? Da, da, je pa jeste, da. Dobro, kaži mu malo o bakalici. Pa pričala sam. Fini komšije, to sam mu pričala. Sve za komšije sam mu pričala. I kad sam došla ovde i kom je prvi komšija. Koje godine si došla? Došla sam ovde 46.